Pre 10 godina skoro sam odustala od baštovanstva. Sve ovo što vidite oko mene bila je zemljana bašta. Bilo mi je jako naporno da je održavam. U ovoj fazi vegetacije je negde krajem avgusta, ovo je sve bilo zaraslo u travi, plodove sam brala. Greške koje sam pravila nisam imala priliku da ispravim. Ali tada se desila jedna velika promena u meni. Stajala sam tačno na ovom mestu ispod ove višnje i nju smatram najzaslužnijom za sve ovo što je nastalo i sve ovo što vi danas možete da učite. Bila sam prilično očajna. Radila sam u voćnjaku i svi vi koji pratite YouTube kanal nemate priliku da vidite ogroman broj stabala i razbacanih voćnjaka koje zapravo održavam. U voćnjacima ima jako mnogo posla. Tretiranje čajevima, orezivanje, održavanje voćnjaka, pri čemu jako je mnogo stabala uvek i u svakom trenutku zahtevalo moju pažnju. Tako da sam ušla duboko u maj sa baštom koja je gotovo potpuno zarasla u travu. I dok sam kompletnu ovu baštu iza posmatrala stojeći ispod ove višnje, tada sam rekla ja ovako ne mogu. Ili ću odustati od baštovanstva ili ću da napravim jednu veliku promenu. I tada su nastali prvi permamodeli. Videla sam oko mene travu koja je bila ovako visoka. Uzela sam kosu, pokosila sam je i na taj način sam pripremila osnovu za uslojavanje permamodela. Vi te prve snimke kako su nastali permamodeli zapravo možete da vidite. I tada je počela moja promena. Ali moja promena nije tekla tako jednostavno. Upravo zato je vrlo jaka, zato što sam prolazila velika iskušenja. Oko nas je uvek okruženje koje nas kritikuje, koje nam nekada ne pruža podršku. Pa recimo na ovom putu nisam imala baš nikakvu podršku. Svi ti permamodeli koji su nastali na početku su izazvali podsmeh okruženja i apsolutno svi su govorili da od toga neće biti ništa, da ću izgubiti sezonu. A odgovornost na meni je bila utoliko veća, jer sam već tada bila edukator. Imala sam jako mnogo grupa koje sam vodila i kojima sam pre svega trebala da budem primer. Zato svi vi koji sada ovo gledate i koji prolazite ovakvu promenu, nemate podršku u vašem okruženju, gledajte mene sada. I ja sam prošla takav put. Dok zemljane bašte u okruženju završavaju svoju sezonu, baštovani u zemljanim baštama sakupljaju sada svoje plodove i prosto njihova baštovanska sezona je gotova. Mi koji smo u motivacionoj biobašti tek počinjemo jesenju zonu. Zapravo jesenja zona je počela od 15. jula. S obzirom da je baštovanstvo lekovito, baštovanstvo bi trebalo da se primenjuje tokom cele godine. Ono što mi se nije dopadalo ranije jeste što nisam imala mogućnost da ponovim neke stvari, što nisam imala mogućnost da na neki način ispravim svoje greške. Zato je nastao program u kome možete uvek da ispravite greške, imate puno rokova i ovaj program sam po sebi mi je pomogao da dođem do statusa bašte u kojoj imam kontinuiranu setvu, ali i berbu. Zapravo, po ovom programu mi sadimo i sejemo sve do kraja novembra, a nakon toga u decembru počinje novi ciklus pripreme presade. Kao primjer svega toga jeste jesenja zona koja se postavlja oko mene. Trenutno u bašti je jako mnogo hrane, zapravo to je onaj najlepši deo sezone kada se zone u bašti spajaju. Imamo spojenu prolećnu, letnju zonu, kasnu prolećnu zonu i jesenja i zimska zona se trenutno kreiraju. Zapravo ove sezone želim da najavim jedan veliki spektakl. 35 permamodela će biti pod jesenjim i zimskim kulturama. Što znači da počevši odavde, sada ćete vidjeti kraj, treba da spojim ovaj unutrašnji deo zona. Moja jesenja zona je počela od ovog dela i imam, iza ćete vidjeti permamodele na kojima se završava. Sav ovaj unutrašnji prostor će lagano da se konvertuje u jesenju zonu. Da bi vam bilo jasnije ili slikovitije, od početka do ove tačke će biti postavljeno 35 permamodela sa jesenjom i zimskom hranom. Zapravo svi će oni biti konvertovani u zimsku hranu. Sada postavljam vama pitanje za sve vas koji još uvek nemate baštu ili koji ste imali lošu sezonu. Šta čekate? Zašto ne poslušate moj savjet i postavite i vi makar jedan deo jesenje zone? I sama sam jako zauzeta. Osim što vodim veliku platformu, imam jako mnogo posla na imanju. Kao što sam rekla, taj deo imanja vi uopšte ne možete da vidite.
u pitanju je puno posla oko voća, a gde su tu berbe kada voće rodi i njihova obrada. Možete da se zapitate kako ja u stvari imam ovoliku baštu, s obzirom da baštu radim sama. Dakle, ja nisam neko ko će primiti volontere da ovde rade ili ko će primiti radnike. Ove biljke podrazumevaju jednu posebnu, duboku i energetsku povezanost sa mnom, tako da ja sama postavljam ove permamodele, sama postavljam kompletnu, svaka biljka je posađena isključivo mojom rukom. Zapravo sada već možete da vidite koliko je bujna ova jesenja zona. To je zato što je motivaciona bio bašta za jako zaposlene ljude. Ljude koji nemaju puno vremena, a koji žele da se bave baštovanstvom. I to vam je proces. Na početku postavke svaka bašta zahteva vaše prisustvo. Svaka bašta zahteva da malo uložite vreme. Jer ovi permamodeli se moraju postaviti. Kada ih jednom postavite, vi zapravo ne trebate puno vremena da održavate ovakve bašte. Dakle, vaša prva sezona će biti možda malo napornija zato što se podižu sistemi moraju da ožive. Znate kako je meni sada lako? Evo, skoro sam pisala u učionici. Ja postavim, odnosno nadogradim jedan permamodel danas, sutradan ga zalijem. Sledeći dan samo postavim gnezda i onda uđem, uživam i posadim biljke. I tako je nastala kompletna ova bujna bašta, bez obzira što imam jako mnogo obaveza. Zemljana bašta ovog tipa zahtevala je jednog radnika. Ja taj radnik nisam mogla da budem zato što nisam imala puno vremena da se posvetim bašti. I zato sam bila na ivici odustajanja. Kao što vidite, ova bašta je sada puna hrane i ja ne mogu da kažem da je sve ovo mene namučilo, da sam puno radila oko ove bašte. Ona je zapravo nastajala spontano. Spontano sam podizala jedan po jedan permamodel. Pre svega, ono što je najlepše jeste kreativnost u radu, upoznavanje resursa. Ono koliko sam mogla da posvetim svu svoju ljubav ovim biljkama, jer sam bez ikakvog stresa, bez frustracija sadila sve ove biljke. I sada je prilika da se zahvalim svima vama zato što ste upravo svi vi učestvovali u izgradnji motivacione biobašte onako kako ona izgleda danas. Kompletan program je interakcija sa baštavonima. Vaši komentari, vaši rezultati, povratne reakcije, svi savjeti koji ste pritom meni davali su rezultirali da nastane jedan program sa svim humanim vrednostima. Kao što sam rekla, motivacionu biobaštu ne smete da tretirate kao sistem u kome se ne radi. Ukoliko ne želite da radite, niti jedna bašta na svetu ne postoji za ljude koji ne žele da rade. To su neke instant bašte koje se možda mogu naći u nekim filmovima, ali u realnom životu za svaku baštu je potreban rad. U prvoj godini u ovoj bašti vam je potreban malo veći rad. Nakon toga sistem je samo održiv. Kao što sam rekla, pogledajte oko mene. Ja u ovom trenutku mogu da uberem 200 kg plodova, a da pritom nisam zaista uložila neko veliko vreme u rad u ovoj bašti. Motivaciona biobašta sastoji se iz permamodela, dinamika i zona. Osnovni elementi motivacionog biobaštovanstva jesu praktična ostvarenost, fokus na sadašnji trenutak i umetnost voljenja. I sada mogu da postavim vama pitanje. Da li možete da volite druge ako ne naučite da volite sebe? Da li možete da primite ljubav od drugih ako ne naučite da volite sebe? Svima je potrebna jedna ovakva bašta. Jer znate šta je meni uradila ovakva bašta? Ona me razbila na komade i slepila me baš tako kako sam potrebna sama sebi. I onda kada sam postala ovakva, jaka, čvrsta, sa puno znanja, ja sam mogla da pomognem i drugima. Dinamika mi je pomogla da se hranim intenzivno sa malih površina, a zone su mi pomogle da se smirim, da se oslobodim frustracija i da shvatim koliko nam je vreme dragoceno. Vreme je najskuplje nešto što nam je dato u životu. I zaista kada biste na svakim svojim satom stavili etiketu njegove vrednosti, onda biste znali šta znači pravilno iskoristiti vreme koje ti je dato. Kada su u pitanju zone su me zaista smirile. One su mi pomogle da se rešim onog perfekcioniste u sebi. Ja svaki dan radim s ljudima. Imam od 12 do 28 konsultacija dnevno i uvek shvatim zašto im je potrebna ovakva bašta. 1200 baštovana je na platformi i naša platforma je uvek puna, uvek imamo veliku listu čekanja.
s razlogom. Zato što se baštovani osjećaju ugodno u ovakvoj bašti. Ovakva bašta je na neki način u interakciji sa samim baštovanom. Jer pogledajte koja je vrednost zona. Za mene, koja je jako zauzeta. Ovaj deo zone, ovo što vidite je prolećno-letnja zona. Mene ovaj deo zone više ne zanima. Ja ovde neću više raditi. Uređujem staze zato što sve to mora da bude uredno zbog snimanja, zbog onih koji to gledaju. Ali zapravo ja neću više ništa raditi na ovim gredicama. Ja ću samo da uberem plodove. Te gredice postaju moji resursi. Svaka biljka na ovim gredicama je moj resurs. Ono što me zanima jeste ovaj deo. Dakle, ova zona gde ću ja postaviti jesenju i zimsku zonu. Ja ću lagano da koristim te resurse kada završe sa plodonošenjem, da ih obaram i da postavim nove gredice. I tu ću odraditi setvu i sadnju. To je velika prednost, zato što jedan ogroman deo bašte zapravo s lakoćom završava svoju vegetaciju. Ja se time neću baviti čak do marta naredne godine. Svi vi koji počinjete svoju motivacijnu biobaštu sada, pa recimo počinjete sa nekim školskim primerom od 18 gredica za 100 kvadrata, vama je potrebno samo 6 permamodela. 5 permamodela. Vama uopšte nije potrebna velika bašta. Dakle, vaša ogromna bašta i površina koju želite da iskoristite za postavku bašte vam nije potrebna sada. Čak nije poželjno da postavite kompletnu baštu. Poželjno je da postavite samo svojih 6 permamodela. To je velika prednost kada je u pitanju fokus. To je velika prednost kada je u pitanju praktična ostvarenost. Jer ćete vi sa 6 permamodela imati pune korpe hrane. Dok ovih 18 permamodela bi vas sigurno jako mnogo opteretilo. To je ta prednost zona, to je ta prednost postavke u koracima. I to mi je pomoglo da budem tu gde jesam, ovakva kakva jesam. Ne znam da li vama smeta ta kratka sezona u zemljanim baštama. To je meni zaista puno smetalo. Nisam imala mogućnost da recimo ponovim neke setve, neke kulture koje sam recimo potpuno pogrešila. Ako sam napravila grešku, nema mogućnost da je ispravim. I onda se postavlja pitanje da li je takav život. Da li život podrazumeva da ako pogrešite nećete imati mogućnost više da ispravite tu svoju grešku. Da li u prirodi uopšte tako funkcionišu stvari? Kod mene su se u tom procesu promene zaista dešavale te unutrašnje promene. Postavljala sam sebi pitanja kako je moguće da sam pristala na jedan sistem sadnje koji podrazumeva samo proizvodnju, a ne učestvovanje. Jer kad počnete da radite u ovakvoj bašti, vi počnete da se upoznajete sa resursima. Odjednom je to velika promena u vama. To su burne promene kada spoznate da je sve oko vas resurs, da se sve oko vas može iskoristiti, da na taj način reciklirate, postajete bolji sebi, postajete bolji prirodi. Jer to su ključna pitanja. Život vam daje jako mnogo šansi. Kao što jedna motivacijna biobašta daje jako mnogo šansi, jako mnogo rokova. Ako vam nisu uspele mahunarke u prethodnom periodu, uspeće vam sada. Ti stalni rokovi koje sam pomerala i naravno morala sam da ih istražujem na svojoj bašti, su me naučili koliko je zapravo sve ono što sam prihvatila kao nasleđe iz iskustva okruženja pogrešno i nije u humanim vrednostima i ne radi za ljude. Naprotiv, radi kao nekakav školski sistem u kom imate ocenu 1 do 5. Ako ste pogrešili, vi ste kažnjeni. Jedna bašta ovakva nema kazni. Ona vas neguje, ona vam daje mnogo mogućnosti i daje vam mogućnost pre svega da porastete kao ljudi. Baštovanstvo je neophodno, lekovito je. Osim toga što je lekovito za sve vas koji svakodnevno doživljavate stresove na poslu i okruženju, lekovito je zato što je hrana koju kupujete tretirana višestruko. Zapravo, odgovorno tvrdim da je jedina hrana koja je zdrava za vas i vašu porodicu hrana koju sami proizvodite. Ali je pitanje sada da li je samim tim što smo svi mi jako zauzeti i nemamo vremena da budemo radnici u jednoj velikoj bašti, baštovanstvo rezervisano samo za one ljude koji su u penziji, za one ljude koji su nezaposleni, koji imaju vremena da joj se posvete. I zato je nastao ovaj program
program sa humanim vrednostima. Veliki problem imam na konsultacijama zato što ljudi nisu izašli iz konvencionalnog sistema. Ja sam skoro pričala sa Baštovanom koliko je zapravo kompletna jedna organska proizvodnja nastala na konvencionalnim metodama. Šta to znači? Okopavanje, sistemi dohrane koji su jednaki kao konvencionalne metode. Što znači da neko recimo organski dohranjuje, a neko veštačkim đubrivima. I ja tu ne vidim neku razliku. Zapravo, da bi jedna bašta potpuno funkcionisala kao jedan suživot, kao jedan samoodrživi sistem, vi morate zaista prirodu da pustite da radi svoj posao. I u ovakvoj jednoj bašti je zaista sve usloženo. Ove sezone nemam najezde stenica, na početku ih je bilo, više ih nema, sve su kupusarice zdrave, nemam najezdi smrdljibuba, zapravo sve se nekako smirilo lakim intervencijama, tada je u pitanju bio preparat od cimeta, ali je kompletan sistem profunkcionisao. Zapravo, šta želim da vam kažem? Da ja kao mentor iz oblasti motivacionog biobaštovanstva, zapravo autor ove metode i jedini edukator trenutno, moja uloga nije da vas učim kako da posadite paprike. Ja mislim da su ljudi danas inteligentni i u eri interneta svako može i sa 2 prsta da pronađe tu informaciju na internetu i da vidi kako se sade paprike. Moja uloga je da vas provedem kroz kompletnu transformaciju, da spoznate resurse, da spoznate sebe, jer ono što prolazim na konsultacijama sa svojim baštovanima jeste zaista jedna jaka životna priča. Smatram da svako treba da ima jednu ovakvu baštu koja će na neki način da ga razbije u komade i da ga slepi tačno onako kako je potreban sebi, a taj lepak je uvek ljubav. Zapravo, smatram da svako domaćinstvo treba da ima jednu motivacijnu biobaštu gde će i vaša deca da beru zdrave plodove, a da pritom i uče ujedno o resursima. S obzirom da razumem da ste svi vi jako zauzeti i da nemate puno vremena možda da pregledate sve materijale na našem kanalu i zato smo pokrenuli naš nedeljnik. Ukoliko volite da čitate o svemu onome što ste potencijalno propustili u prošloj nedelji, o tome pišemo u nedeljniku. Ukoliko se već niste prijavili za naš nedeljnik, to možete da uradite putem linka koji će biti okačen u komentaru ispod ove epizode, a podsjećam vas da je nedeljnik potpuno besplatan i da dolazi jednom nedeljno na našu email adresu. A sve vas pozivam da pogledate epizodu, to je nadzemni podzemni permamodeli.